Kolega, dobro jutro, kafenzi bite, ošići po doručak, ajde kreći, crko glada. I dobro jutro, novi dan, novi početak, pa čisto da se javimo gdje smo, šta smo i dokle smo. Evo u Bugarskoj na carini se nalazimo, čekamo da budu gotovi papiri, pa krećemo dalje na istovar, pa sa istovara pravac Turska. Lajkujte, šerujte, udarite subscribe ko nije, udarite zvonce ko nije, da vam stižu obaveštenja o novim vlogovima. E pa dobro jutro dragi naši pratioci, veri, evo ga Boki Roki. Kolega ima problem, pokvario se webasto. E, nemoj ovdje na 10.24. 24, brate. A možemo na 24. Uz Mercedes uvijek treba imati dijagnostiku i jednog pouzdanog kolegu koji će da ga nakači da vidiš šta mu je. Sad ćemo mi to da popravimo, A će Bokica Rokica to da reši. Kosačicu za travu. E. Jest. Tu je laptopovi, tu je sve, tu je, evo je dijagnostika. Hakujemo redom. Otičaj da mi ono da možda je 90. Sad ćemo da ga prepravimo. Idemo na trke. Gdje se ovo ubada? Odaj ga. Tu treba da izvineš da ga staviš. Evo imamo celu kompletnu opremu. Inače Mercedes uz modele od 2015. do 2015. daje uz kao dodatna oprema, dijagnostika i džekovi, kurci, palci i sve ajde, ostalo. Ajde, welcome! Evo ga ovaj Turčin se uda nešto šeta, možda će i on doći da mu uzmemo 20 eura. Mada na DAF-u nema šta se pokvari. Tako je, DAF najbolji kamion. To je strvina koja je napravljena. Ovo na DAF-u da uplati kakve pare za reklamu. Trebalo bi, trebalo bi. Evo ga Boki sad ulazi samo tamo. Samo da se digne ovaj se digne sistem. Sistem se podigne. Joj, kakarka zima. A isto nam se ovo desilo na našoj prvoj turi. Prošle godine. Prošle godine sam se ja smrzao kao pička. Ne, psuješ. Nećemo psuje, nećemo. Dok je Boki u majčici sedeo, pušio svoju cigaretu i u webasteru. Uživao. Uživao. A Boki je učio školu. Pa tako je. A mora da je nešto zaprljeno, čim se to zaključava. I ovaj je 2014. A je, bre, leš. A Marko, stižu ti poruke. Stižu poruke na Viber, Viber i ostale. WhatsApp i WhatsAppovi i ostale stvari. Kaže... A vide, diži se. Recite mi... Evo što kaže. Aktivirao, prikačio mi se na internet moj, kaže 13 stepeni trenutno u Valjevu. 13 stepeni u Valjevu. A šta je internet, brate? A? Šaš internet? Ne trebam internet. Aha. Nego se prikačim. E, kaže, Mercedes, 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 desi Mercedes, Mazda, kakva Mazda? Ma može i Mazda. Mercedes, truk. Ništa to nije ovaj. MP4, 2014. Recite mi, ko je ženi, sad će to gosim Boki Roki da reši. Zvori se, nema priče, kajte. Nema kodova rešaka. Idemo dalje. Što je do sada na ovaj anti... Perspirant. Pa dobar dan dragi ljudi, dobro jutro, evo snimamo malo
uslužan video za Bokija Rokija. Krenuo sam po doručak za majstora koji je ostao da pravi webasto na Actrosu. Bokija je opremljen momak, uvek nosi dijagnostiku sa sobom. Jedan uslužni video za mog kolegu dobrog koji se bavi opasnim biznisom, tim vlogovanjem ili tim, kako on to naziva, klipovima. Mi smo na carini, carina Stara Zagora, čekamo dokumenta, pa da idemo na istovar. To je kapija. Od doručka nema ništa, nemaju ništa spremljeno, tek za pola sata, sat. Sada mi možemo pocrkamo gladnje, ali nema veze. Kako kaže Bokica, subscribe, kurac, palac i ostale te zajebancije. Da vidite kolege ovamo, Turci, Bugari, Rumuni. Svakakih cigana ima, sad oni tu nešto većaju. Da li to može ovako, da li to može onako, evo vidite, menjaju gume. Ovdje su braća Bugari svi. Evo ga jedna džukjelčina. Beži tamo, beži bre. Ko razume srpski. Tu smo u krugu i fabrike. Evo u sklopu carina. I tako, lepi dan, za sad 15 stepeni, zaći će jedno 30, Miholjsko leto, jes, baš. E pa nastavljamo ka kamionima, a tu su i braća Turci naravno, bez njih ne može čovjek nigdje. Kao kolege su dobri, kao ljudi su cigani. Ovo ima i neki pazarac. Ali on je tu sa Ukrajincem i jebem li ga šta je ovaj val. Pa da oni tu veće i oko rata u Rusiji, Ukrajini, to jest oko Ukrajini. Kako to, šta je? Stižemo polako do vozila. I evo kolege, vraća se, izgleda da ćemo da jedemo salamu. A inače ja sam izgleda opravio webasto, se čuje da radi. O Bože, mora da je nešto zaboravio. Jajmo Roki, brate moj. Ega brat, brat tu pravi. Šta bije? Nema brate, ćemo za pola sata, ješ ćemo izgleda kurac, izvineš. Ali verni pratioci. Strašno. Bokica Rokica, strašno. On je tu rešio kvar, najvjerojatnije. Pa, da sam odblokirao, pacijent preživeo. Pacijent je preživeo, pa, da ćemo se ogrejati, i teško, smo, ali vidjet ćemo. Evo vidite, to je ta. Javite se, Ajmo, Boki Rokis, onaj to i ostalo. Subscribe. Tako je. E, prijatno ljudi. I evo ga i Šumenko je stigao. Valjevci se skupljaju. Jeli, jesi tako učio u Lajkovcu da se parkiraš? Jel te to Puša tako naučio? Čovječe, gledaj koliko parking mjesto vam. Kuo kafu? Nisam, nemam kafe. Imam samo Nes. Sad će ovaj da ne isto. Ha? Sad će ovaj da ne isto. Bio na Rudagnom, znači ti. Još te baš. Meni ne je carina kućna, kad sad doći nekoj s firme da te sprovede. Do kuće? Pa što si došao ovdje? Pa moraš još da dođeš ti. Da te vide? Da pla. Da platiš, iako u firmi carine je. Koliko vas ima? 16. 16? Ma ne znam koliko nas ima, za sad trojica, ne znam. Dole, da li ima još. Danas isto? Danas.
stvari su. Pa novom kolegi mora da se zna zaduženje, doručak se priprema, čašćava i ostalo. Vidiš, najjačije. Mare, jesi ispržio? O Bože, o Bože. A salata? Ne, brale, pojio si. A hleb? Ne, o ništa. Kako ti, kod? Sačuvaj Bože. E, ljudi. Evo, dobili smo papire. To jest, ja sam dobio papire. Krećem na istovar. Kolega ostaje još uvek ovde da čeka neki pola sata, sat. Tako da ćemo se sa kolegom videti kasnije na istovaru, to jest ja ću ga sačekati da istovari. Istovarim ja, pa ću ga sačekati da dođe on da istovarimo. Evo, on je upravo iza nas, vamo, snima moj odlazak. Leti lupe Ukrajince. Ajde, more, vamo. Au jeben ti budale. Ukrajinci, ko im dade da voze? Lajti. U glupog Ukrajinca, Ukrajinca. Jebova Zelenski. Strašno. I sad treba da stanem da platim parking prvo ovoj budali, ali imao sam situaciju prošle godine na parkingu. Plaćam ti ja karticu, parking, i ona budala, mesto da ukuca 17 leva, 17, ja, 17 leva, ono neki matori radio, ne vidi onaj aparat, ukuca 17, 17. I ja ti ovaj, nije ne prekontrolišem ono, nego provučem karticu, i ovaj, dade on meni isečak, ja pogledam, 17, 17, 1700, 1717, to je bilo oko 800 eura, on meni naplati parking. Ja, digrem ti ja tu frku, tamo, vamo, podigne pola firme ovde, storniraju oni to, te račune, tamo, vamo, i platim opet ja tih 17 kako treba, ali banke vrati, banka vrati pare, ali uzme proviziju 40 eura. Tuđom krivicom i njih boli uvo. I tako otad ja ovaj parking plaćam strogo u kešu. Ne zezam se više. Da ne bi bio iznenađen. Inače to je ovaj matori. Sačuvaj Bože. Ajde se za mesec. Koliko dao? 10 evra? 11. Ne nađe jedan? 11 evra. 11. A nije ovaj držav. Evo, da ja sad iskopam evra. Kad sam sve dao carinu. Zamisli, nemam sitine evra, a da li je ovo realno, da ja nemam sitine? Jebo, nemam i ja nemam. Sad kad mi bude vratio u levama, ja ne znam šta će s levama. Sačuvaj Bože. I tako ti zbog tuđe greške nadrljam i ja, to jest ne ja, Neša, izgubi 40 eura. Nije mi odbio bio. Jesu euri? I dao mi po 10 centi, 20, jebe. Ništa ljudi, rampa se podigla, a mi idemo na istovar.
Dobri den. Limenke. Limenke. Samo to, ne treba vas šak. Jedan, sam. Nema, samo. Nisam, bio sam. Bio sam jedno 50 puta. Nalog za istovar glasi za sutra. Sad će ono šta će biti. Da. Kaza da čekaš plata, ako njako od tije koji treba da odneska, ne dođe, da ta zemlja, inače ostaje vodu. A koliko da čeka? Do 4. Do 4? Do 4. Ako ta zemlja je zemlja, ako nije... A nije... I to je bezobrazno. Pa znam, ali nisam ja prvi put ovdje, dolazim stalno ja datum za sutra i stovaram danas. Ja. Ali dok njih čeka, mene je mogo da istovari. Ja. Aha. Papiri kod tebe, oduzem. Sledi dramaturgija, meni nalog za istovar glasi za sutra. I rekli su da mora da čeka, ima još 3 kamiona. Ako ne stigne neko od njih, onda će me uzeti istovari danas. Ako ne, onda istovar sutra. Tako da, kolegi nalog glasi istovar danas. Tako da ćemo vidimo kolegu da mu sakrijemo da ne ide da istovara, da bi mene istovarili i onda kad mene istovare da damo kolegine papire i kad vide današnji datum morat će da istovare. I tako Srbi karinđaju Bugare. Aj pa se vidimo posle. I pojavio se ipak novi problem. Mora nosim šlem obavezno. Pre neki dan sam na utovaru došao jedan kolega i kaže, joj, molim te, neće me pustiti na utovar, daj mi cipele. A ja na tovari izašao ispred fabrike i čekam carinu. I ja mu dam cipele. Kaže, vraćam ti odmah. Jebote, ja sam za to zaboravio. I sad sam došao ovdje iz tovara mi obaveza oprema. Šlem, prsluk i cipele. Ja otvaram boks, nema cipela. Zamisli ti, taj slepac mi nije vratio cipele. Sad čekam da dođe vijuškarista, ako me vidi bez cipela, vjerovatno će mi istarati napolje. Aj pa tako. Počeo istovar. Istovareno 4 palete i još me nisu provalili da nemam cipela. Vidjet ćemo za dalje. Evo, istovarili smo skoro pola kamiona, to jest više od pola. Neće biti problem, neće biti ludi. Tako da se vidimo kasnije. Ljudi, istovario sam. Ipak je bilo 2-0 za Srbiju protiv Bugarske. Na kraju me provalili. Samo je klimno glavom negodovo što nisam imao cipele. Šta da mu radim? Tako, želim da poručim tom kolegi, ako ikad bude gledao ovaj klip, kolega, nema na čemu da ih nosiš u zdravlju i sreći i da Bog da ti smrdele noge svaki dan u njima. Eto. Da nadrljam ja što sam drugom teo da pomognem.
tako da mora da se opametiš kome šta daješ i zašto daješ. Uglavnom, ja sam platio školu i nikad više drugome moje cipele dati neću. Tačno da gori. Srećom sam dobro prošao sad, tako da čim uđem u Tursku moram kupiti cipele. I eto, moram kupiti, baciti pare. Nenamenjene za te stvari, jer to nije bilo u planu da se kupuju cipele. Šta ćeš? Idemo sad napolje, idemo na parking i da čekam kolegu dok on stigne i stovari i ostalo. Za to vreme idem da kupim putarinu za današnji dan, za njega i za mene. I ovaj, i kad on sve to pozavršava, da možemo komotno idemo prema Turskoj. Gde će ovaj? Gde ovaj vraća? Kuće? Šta će? Zašto će? Je li on lud? Gde si pošao? Gled čovjek, gled čovjek. Šta je da vraća burikac? Ajde, vratit ću burikac. Ma ne treba više. A idem pravo ja, evo. A on ide na vagu. Sačuvaj Bože. Jebem ti budavu, moraš sve da mu nacitaš. Lupi rumun, stao i stoji u kukopan. Ništa ne zna, ništa ne razume. Sačuvaj Bože, sačuvaj Bože. Majmune! Srećo me ne razume. A i da me razume, boli me uvo. Evo da se odjavimo. Sezam je open. Dobro, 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 čekam, čekam. Kaže, sačekaj, sad će rampa padne da ja podignem iznutra. Pa neka padne! Evo je stvarno pada, jepo. Op, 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 ja. Sad će ja podigne. Idemo, idemo. Marš u pizdu. Ćao, Čile, ćao. Nema kolege, još nije završio carinu, čovječe. Oho, oho. Onako ti izbi rođeni. Kuci, pošao! I krećemo, kolega je istovario i sad ćemo da se sretnemo. Stiže, uključuje se sa moje, to jest ja se uključujem, izlećem ispred njega. I evo ga naš Boki Roki se uključuje. Žućko je tu, evo ga iza. I zvanično krećemo prema Turskoj. Konačno istovari smo. Ili radovi na putu, a ja se vezu nisam, evo vežem se.
su radovi na putu. A ovi što obeležavaju linije, jebali ih linije. I idemo! Vidimo se kasnije pred bugarskom granicom. Tu idemo na parking na kojem čekamo, dobijamo na parkingu pager i čekamo da stigne poruka, to jest da zvoni pager. Kad pager bude zvonio, onda krećemo u prelazak granice, to jest izlazak iz Bugarske i ulazak u Tursku. Vidimo se posle.
ispred Bugarske i Turske granice. Rekao sam vam ranije da tu mora da idemo, da se prijavimo. Dobijamo pager koji čekamo da zvoni. Kada bude zvonio taj pager, onda krećemo u prelazak granice, to jest izlazak iz Bugarske i ulazak u Tursku. Sad taj pager može da se čeka po nekoliko sati, od 2 sata pa čak do 15 sati, ne znam dok ne stigne koliko se otprilike čeka. Za to vreme na tom parkingu slobodne aktivnosti, što bi rekli, tuširanje, ručak, mali šoping da se dopune zalihe i jednostavno ubijanje vremena dok ne budemo čuli to zvono koje dugo iščekujemo. Sad evo približavam se, ovde moram da usporim, 60 ograničenja, dole stoji obavezno radar. Znači pred samom granicom stoji radar. Bugari gledaju da ti uzmu pare na kakav god način. Znači na kakav god. Izmislili su sistem plaćanja putarina koji je veoma komplikovan, samo da bi ti pogrešio i da bi ti oni pisali kaznu. A kazna kad pogrešiš putarinu, makar za slovo, makar za neku glupost, 350 eura. Jedna greška. Puta koliko greška si imao, toliko kazni. Krcat, parking. Sad ćemo da vidimo definitivno da nas ne pošalju na pogrešan parking. Nije na pogrešan, na drugi parking, ne mogu na pogrešan. Kom će zvoniti naš broj? Kada bude red za prelazak u Tursku? To će vjerovatno potrajati. Ćemo vidjeti koliko. Sa puta da je parking popunjen. Svi ovi ljudi čekaju da uđu u Tursku. Ajde, da te ne bi skinuo s tog skutera, jeber ti mate u pičku cigacu. Teško da ćemo naći negdje mjesto, nas dvojica zajedno. Ali, zna Boki Roki Cake i Orefa Zore. Thank you.
ta čuvena prikolica u kojoj su ušli azilanti meni na našem prošlom kruženju pre tačno godinu dana. Nastavit ćemo kasnije dok nađemo parking mesto, onda će vam se vaš Boki Roki javiti putem live-a nekog ili ti ovog nekog snimka. Prijatni ljudi, svako dobro. To bi bilo to za današnji vlog od nas dvojice i dve mašine. A vi zapratite, šerujte, lajkujte, komentarišite, udarite zvonce da stižu obaveštenja o novim vlogovima. Danas smo završili carinu, bili na istovaru, došli na granični prelaz Kapetan Andrejevo, ovdje smo na parkingu, imamo da čekamo 15 sati da zvoni pager da bismo išli dalje. Ostanite sa nama da vidite naredno putovanje, ulazak u Tursku, vožnja do utovara, utovar, povratak nazad i vidimo se do dalje. Pozdrav ljudi.